I pozdravljujem vas u novoj epizodi Minecraft, igramo danas Bomb Lober. Da, to je ono kad bacate dinamit, pa kad se rukate nakon jedan drugom dinamit. To ćemo danas pokušati, igramo na Myplex, ako do sad niste primijetili to. Sad imam da se rukam, evo počinje za jedan, da, sad počinje sad. Nisam uzeo nikakav kit, ništa, nema veze. Sad vidim gdje su ovi protivnici, evo i tamo. Evo, idemo. Piš, piš, piš. Rokaj. Nemoj mene. Bacaj ovako tamo. Hvala Bože, ja prebaci sve. Hoću nikoga potrebiti. Vamo, bježi. Da ne bi on mene potrafilo od ovo. Nemoj mu umpjeti, mam. Gdje sam upao dolko I kure? Ne, upao sam ovu govornu dolu gdje se spava. Ali nema veze, odavde nije još lakše. Oho, ti nije govornu lakše. Moram gađi se odavde. Ne da, ne, ne voda, ne voda. Crveni pobjediše. Nema veze, možda sam bar jednog ubio. Da ćemo vidjeti. Hoće li više? A? A, ja sam ubio, da ne kažem šta. A hajmo još jednu pokušati. Vidim, hoću sada I ga ubiti. Gdje malo komentirajte video, vidite da li da igram dalje ovo. I podržite onaj serijal Minecraft Skyblock, ja mislim da to igram sada. Znači, tu igram na Cosmicraftu. Pogledajte to pa vidite. Jako je dobro, samo komentirajte, vidite šta da pravim. Jel ja to sada hoću da igram? Opa, nemoj mene. To. Ne. Ja sam ja smotan čovjek. Ne znam šta bi reći, ne znam šta da kažem, ali sam smotan, glup, sam ko noga. Krenem ja preskočiti ono ovdje govno, ali ne možeš, a sad moram gledati kako se ovdje ovdje jebavaju. Ne znam ko igram 3 minuta, nisam ništa uradio, jebo koji kurec. Čakaj, ovdje ja na hub ovdje. Pa ću mi ići ponovo. Ojde, što ti? Gdje je ovaj? Bomb Lopper. Evo ga. Aj ovaj. Sad moram opet čekat da se napuni taj server to onda da se jebim tamo s njima ovo ono. Za 40 sekundi sad će ovo ovako skakat. Ne znam šta. Da pričam, ljudi moji, idem ovih dana, radim, mislim ne radim ništa. Kako sam ovdje? Radim, idem u teretan, build down, šta ću? Idem na trening svaki dan. Zajepam vam zatak, nisam znao, treniram futbal. Sad moraš nešto trenirati. Da ti prođe život ovako malo I onda dođeš kući, igraš igrice. Štaš? Opušteno. Gdje su oni? A, tamo. Op! Ne. Ja vidim, ajde. 2 sekunde prošle, ja odmah umro. O, jebo te život. Ovo neke... Ninja kornjače. Kako se onaj zove? Ovo, ja mislim ovaj... Rafaelo, a onaj... Michelangelo, jel? Ispravite me ako sam pogriješio, nemam pojem. Gledao sam ja to kad sam bio manji ovako. Volio sam ja ove ninja kornjače.
开车那种堵过路啪堵大堵都不在这样看我表层也是一里比了现在那样不会没设计了Ah, ez volt, hogy bizonyos szakai gulat az egy szekundi. Kattó csak. Valóda. Parkúr hú. Megold, parkúr. Kapja ott zéhil, de konyszár van, vagy? Picsett, csetkéz, de jajjaj, már pésztek. Tehát nem pocsol igratól, de. Na Mindflex fazát imam tako malo. Jo, ovaj dvorec ovo. Daj, hop. Ruka je, brate. Nemoj meri sam ruk, to je vako. Daj, daj, tim ti. Ne, jebim ti mam. Zašto se ne mogu popiti? Bacaj tam, tu. Bacaj tam. Ona skinu mi full health. Nešto mi laga ovo. O, pobjedi. Ovo je bilo na brzim. Ajem biti još jedan da odigram. Jesam ubio ikoga. Dve asistencije i još sam nešto imao, nemam pojma, nisam vidio. Ova je bila dobra partija. Zato najbolja koliko igram. Ne igram ja puno ove minigames ovdje na Minecraft, uglavnom naš Hunger Games ili Faster Builder. To uglavnom to igram. A ove ostale minigames to slabo. Nešto mi ne idu, pa pokušavam svaku pomalo da vidim u kojoj sam najbolji. Ti izlazi za kuća, ne malo. Hop. Gađa tam. Tako. Šta je ovo? Ne kontam majke. A dosta je bilo danas, vidimo se ljudi, se reći epizod, ne zaboravite like i subscribe na kanal. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!